삶의 벼랑 끝에 서 계신 분들입니다. Emisija koju ste dugo iščekivali, pisali, apelovali kad ćemo govoriti o Squid Game. Evo, konačno govorimo o Squid Game i to mislim da je evo i dobar moment, jer upravo danas je Netflix javio da je za samo mesec dana emitovanja 111 miliona domaćinstava se uključilo u gledanje Squid Game i za 21,5 milion utrošen koliko je Netflix dao. Netflix je trenutno inkasirao čak 900 miliona kada pričamo već o igrama i kapitalizmu. Dobroveče, ovo je Agit Pop Squid Game sa psihologom. Kako kaže autor i reditelj Hwang Dong-hyuk, ni on nije očekivao ovoliki haos, niti je planirao drugu sezonu. Želeo je da posle serije snimi igrani film, mada je trenutno na njemu i veliki pritisak, znači njega se vrši ogroman pritisak da zapravo što pre snimi drugu sezonu. On kaže da on nema neke ideje, ali da će ideje da u suštini malo kupi i sa interneta od fan baze, tako da će u stvari druga sezona možda biti i odaberi svoju pustolovinu. Još jedna zanimljiva stvar koja i potvrđuje onu tezu strpljen spasen ili strpljen spašen, a to je da je on kao autor i scenarista kompletnog Squid Game-a radio na ovoj ideji i scenariju čak od 2009. godine. U nekoliko zapadnih zemalja, kao i na Bliskom istoku, otkriveno je da deca i tinejdžeri pokušavaju da se igraju igara koje podsjećaju na Squid Game, što također svi pokušavaju da spreče. Oglasila se i severnokorejska propagandna agencija, naravno bitno je, ali tako, Južna Koreja, Severna Koreja i jedna od naših junakinja je upravo prebegla iz ove zatvorene zemlje u kojoj vlada čudni autoritarni režim, govorim o Severnoj Koreji. Pyongyang javlja Reutersu. Serija otkriva tužnu realnost zverskog južnokorejskog društva koje dovodi ljude do ekstremnog nadmetanja i brisanja njihove ljudskosti. Naravno, kao što znate, u Severnoj Koreji vladaju stroge kazne za bilo koga ko koristi južnokorejski sleng ili, ne daj Bože, sluša K-pop, K kao Koreja. Moja gošća je Marija Čanković. Marija Živković, Marija Čanković. Kako da te Kako god želiš, možeš i Živković. Marija Čanković, Marija Živković, koja je u prigodno zelenoj trenerci, imajući u vidu našu temu. Ne znam da li znaš da su patike i zelene trenerke sada totalno upravo ove iz Squid Game. Da li si čuo? Bele patike, imam i bele patike. Ne zato što sam zbog toga nosim, ali eto. Spremaš možda da uđeš u igru. Da, pa kažu, evo, upravo sam dala uvod da tinejdžeri i deca gledaju i da nešto ponašaju. O tome ćemo tek govoriti. Marija, ti si bila gošća uvek kad je neka tema koja je intrigantna i na nivou psihologije, kad ne možemo samo da govorimo o filmskoj kritici. I ja sam zapravo sve vreme dok sam konzumirala Squid Game i pogotovo sada kada čitam i kritike i sociološke tekstove i politikološke tekstove, ti si mi padala na pamet i ljudi iz vaše profesije i psihijatrije da nekako shvatim koji je vaš ugao? Šta ti misliš zašto u ovom momentu je ova serija postala najpopularniji sadržaj Netflixa ikad? Da. Pa da, i ja sam se pitala isto sve to dok sam gledala, nisam odgledala do kraja, odgledala sam prvih 5, znači ostalo mi još malo. Dve stvari su mi prolazile kroz glavu. Jedna je što ima taj moment koji se baš često spominje, kaže da su se ljudi navuklo, znaš, ono kao baš. I kroz prve 2 epizode mi je u stvari kroz glavu prolazilo da jako ima tako neki element video igre, cela serija. A ne znam da li znaš, inače generalno poznato da način na koji, kako se navlačimo na video igre i zašto to tako traje, jeste što adiktivnost dolazi tako što nam se podiže adrenalin. I onda kad ti imaš video igru u kojoj je smrt jako blizu ili vrlo lako možeš da pogineš, a onda nekako se iz toga izvučeš, tu ti skoči adrenalin i ti se malo navučeš na taj
efekat adrenalina. Tako da mi je to bilo prvo što mi je prošlo kroz glavu, a druga stvar koja mi je prošla kroz glavu i to baš dosta negde komentarišu i medijski psiholozi koji se bave tim nekim stvarima, jeste koliko je situacija koja se dešava u Squid Game-u zapravo nešto što smo mi svi preživjeli posljednjih godinu i po dana tokom pandemije. I onda se vrlo lako identifikujemo sa svim tim i onda čim postoji, znači imamo adrenalin, imamo jaku identifikaciju sa samom situacijom u kojoj takođe imamo taj moment da se malo i osjećamo da možda možemo da preživimo sve to i da možda ipak na kraju sve te rizike mi možemo da ostanemo ono kao tu i da preživimo, što bi rekli. Ono što je u stvari po meni slično pandemiji, ono što vidim da se dosta ljudi identifikuje, imamo dosta tih elemenata koji nam pokazuju bespomoćnost, koja je opet akcentovana i time što su igre dečije, tako? Znači odmah smo stavljeni u ulogu deteta koje je samo po sebi bespomoćno. Ima taj jedan, oni su na neki način izolovani, tako? Bez obzira što su svi nekako zajedno grupisani, oni su ipak na neki način izolovani. Potpuno je izgubljena neka vrsta identifikacije, svi su postali brojevi, mi ne znamo njihova imena do nekog trenutka. I to me užasno podsjetilo na ono kao kako počinje vesti i dnevnik svaki put, ono kao toliko zaraženih, toliko umrlih, znači sve brojke su jako velika stvar ono kao u posljednjih godinu i po dana i polako nekako kako se gleda serija dolazi do to u stvari, mi smo u stvari imali od samog starta taj gubitak empatije, znaš ono kao jer ti kad pretvoriš sve u broj onda nekako nemaš više ni empatiju jedni za drugog. I to nekako ja mislim da jako poslikava ono što smo mi svi prošli u poslednjih godinu i po dana i da je to verovatno, negde sam pročitala i to mi se jako dopalo, da je kad je počela pandemija, šta je bio najgledaniji film na Netflixu, bio je onaj film Contagion. Stevena Soderberga, koji je skoro preslikano ono što se dešava. To su teoretičari zavere tulili nad time da je zapravo, eto, pa to je već smo znali jer je Soderberg predesao. Meni je najfascinantnije kod tog filma bilo je što sam gledala sa svojim suprugom i u prva 2 minuta se ništa ne dešava, nego mi imamo samo snimljenu onu scenu bara i šta se dešava i neki kiriki koji uzimaju i tako dalje. Znači mi smo bukvalno ovako sedeli i bili u fazonu aha, evo ga, kao sada zaražava se ovako, zaražava se onako i onda sam se ja samo okrenula i rekla kao vidiš sa kojim se predznanjem gleda. Znači ono kao film o pandemiji, sve smo znali. A to, da. I to je bilo nekako najgledanije, a sada kako mi ono nekako u nadi, mislim to nije nekako situacija u Srbiji trenutno, ali u velikom broju zemalja u svetu svi se pripremaju za taj kraj pandemije. I onda je nekako Squid Game baš to nekako zaokružio taj kraj pandemije u smislu kao možda će neki od nas i da prežive ovo što je bilo krajnje za sve nas haotični stres. Skoro 2 godine ima kako su krenule prve priče iz Kine, iz Wuhana. To tretira sada i time se bavi serija The Morning Show, Apple-ova serija sa Jennifer Aniston i Reese Witherspoon. Oni su na neki način prebacili tu drugu sezonu u period kada počinju prve informacije iz Wuhana i mi već sada i se približavamo toj 2-godišnjici. To je bilo negde, ako se ne varam, u novembru 2019. godine kada smo prvi put čuli da nešto postoji i naravno svi to relativizovali, niko nije mogao ni da pojmi. Tako da, interesantno je upravo ta korelacija između Contagiona, koji jeste jako sličan onome što je početak pandemije i ovoga što si ti spomenula, a to je da će možda Squid Game da zaokruži čitavu priču. Mi možda i mi verovatno svi sada već i poznajemo mnoge ljude koji su umrli od COVID-a, naravno neke poznate ličnosti su umrle od COVID-a i u svetu i kod nas, nije ih malo. Ti slučajevi su naravno mnogo više medijski zabeleženi i možemo da kažemo da smo, kada si pomenula empatiju, otupeli na smrt. Ti si došla do 5. epizode. Ništa se spektakularno neće desiti do kraja. Mislim, moji gledalci su verovatno gledali svi do kraja jer željno iščekuju
ovu emisiju. Hwang Dong-hyuk je kompletan autor, on je od 2009. Eto da se zna samo, ja sam to već ispomenula, radio na Squid Game-u. Ja sam primetila jednu stvar koju takođe mogu možda da povežem sa pandemijom i sa željom ljudi da se približe jedni drugima, makar i kroz smrt. Znači, tu su te da li nekako ta takmičenja koja čine neko zajedništvo, makar se kroz to zajedništvo i dolazilo do smrti, da li su to one korona žurke, da li tu možemo da napravimo neku paralelu kad ljudi idu negde da budu zajedno, makar će to rezultirati možda ne smrću, ali odlaskom u bolnicu. Sad vidiš, interesantno, nisam razmišljala u tom smeru, ali taj moment njihovog biranja da se vrate nazad u sve to je mene u stvari jako podsjetilo na to što nekako tokom pandemije, ono koje još uvek traje, mi smo dosta čuli razne teorije zavera. I nekako ja tu veliku potrebu za teorijom zavere sam uvijek pripisivala tom potrebom čoveka da neki smisao onome što se dešava. A ovo sve je nekako toliko besmisleno, realno kad kao pogledamo sve činjenice i tako dalje, ne možemo da predvidimo, ne možemo da znamo, ne znamo šta će da bude. I to je meni u stvari bila paralela sa tim njihovim momentom. Oni ulaze u ta neka pravila igre koja su strašna i zastrašujuća, ali su, to što ti kažeš, zajedno, nisu sami u tome, znaju pravila igre, bez obzira što će nešto da te odvede u smrt, ali znaš kako sve funkcioniše. A u tom spoljašnjem svetu u kojem su oni bili, u koji su se vratili na kratko, su stvari shvatili da tamo pravila nema i da tu je sve užasno neizvesno. Ovde barem znaju, znači ili će umreti ili će pobediti u igri i izaći sa nečim. Tako da ja mislim da je taj moment njihovog možda bežanja iz neizvesnosti ono zbog čega su oni se nekako svi vratili, kao i taj moment zajedničkog što ti spominješ, jer su oni nekako u istom sosu na neki način. Da li to može da se poveže, mislim ti nisi teološkinja, već psihološkinja, ali neko je rekao da u momentu kada je nestao Bog u filozofiji ili kada je Bog relativizovan, da kažemo od početka 20. veka, Freudom, naravno, Nietzscheom, revolucijom oktobarskom u Sovjetskom savezu, da su ljudi morali da izmisle sebi neku vrstu novog smisla. I onda taj smisao tražen u raznim mestima, uključujući sada, evo, i kao što smo videli, teorije zavere. Sa druge strane imamo i Alana Moora, čoveka koji je pisao Watchmen, on kaže da je veliko razočarenje u ljudima upravo izaziva činjenica da ovaj svet, ne da nema Boga, nema ničega iza, nego zapravo da je on ruderless, da nema navigaciju, da ide, da je potpuno takav. Da li je vraćanje u neku vrstu autokratskog režima koji zapravo predstavlja Squid Game, dobrovoljno vraćanje, zapravo vraćanje čoveka u sistem? Da li onda čovek ipak teži sistemu? Da li je to... Da, ako mogu da budem slobodna, onako vjerovatno se mnogi ljudi ne bi složili, ali to meni tako i zapravo i deluje, jer to je ono što kažem, onako, ja barem tu znam pravila i znam šta smem, a šta ne smem da radim. A ja mislim da je najstrašnija misao sa kojom se suočavamo jeste taj moment da to nema kormirala, mi ne znamo gde idemo, ne znamo odakle dolazimo i da se sve dešava nasumice. Znači, taj moment da se sve dešava nasumice je zapravo užasno strašan kada ga onako pustiš kroz sebe. Znači da nikakva kontrola ne postoji. A kad se oni vrate u tu svoju igru, tamo se zna. Iako se ne zna da ko to vodi, barem neko to vodi. Da, znači postoji nekakav dating, postoji nekakav bog, neko viši organ od njih koji će ih zapravo dovesti u život ili u smrt, sve zavisi.
Kapitalizam je tema, u taj ubrzani kapitalizam, naravno, to nam je jasno, ali i odnosi između Severne i Južne Koreje koji su takvi kakvi jesu. Severna Koreja je rekla, pa da, eto, Južnokoreanci pokazuju kakav je njihov sistem, kakav je njihov grozan život. Mi za razliku od Južne Koreje nemamo tih problema. To je javio Pyongyang Reutersu. Oni već žive u jednom Squid Game-u, tako da... Ali, znaš, da li sada ovo što ti govoriš i ovo do čega smo ti i ja sada dosta spontano došle zapravo u ovom razgovoru, možda daje autoritarnim režimima neki kredit? Pa ja mislim da ih možda samo objašnjava. Mislim da im, jer nekako to je isto bilo nešto što meni je prolazilo kroz glavu i sad opet pravim ti komentar za nešto što uopšte nije moja struka, ali to jeste meni nekako prolazilo kroz glavu kao mi kad pogledamo poslednjih nekih 10 godina, jel tako, nekako ti centralni i desni režimi su se uspostavili u velikom broju zemalja. I možda to u stvari objašnjava zašto je došlo do toga, zašto smo nekako prepustili nekome tu veliku količinu kontrole, jer možda nismo želi da preuzmemo odgovornost. Ta čvrsta ruka, taj okvir. Da. Je tako, mislim, o tome govorimo. Da se vratimo na gledaoce, 111 miliona domaćinstava je uključilo Squid Game da gleda. Potpuno fascinantno, da. Jeste. Na 34 jezika, ja mislim da je prevedeno i u ne znam koliko 90 zemalja u svetu se gleda. Iako je, stvar nije na engleskom. Dobro, imali smo i Parazita koji nije na engleskom, imali smo Minari, znači sada imamo korejsku kinematografiju koja je i u punom nekom kapacitetu. Ali Hwang je rekao da, ono što je meni bilo interesantno je da su tu prikazani, zašto on smatra da mogu da se identifikuju, jer su tu prikazane sve klase. Jer tu mi imamo neke ljudi iz najviših klasa, iz najnižih klasa. Obrazovane, neobrazovane, kriminalce. Da, koji su se tu nekako, to je neki levak kroz koji su oni prošli, a njihovi životni problemi, dugovi i sve to su ih doveli tu. Da li postoji i određena doza perverznog zadovoljstva koje gledalac ima gledajući te ljude koji su u nekom momentu bili dosta bogati, pa su onda različitim manifetlucima, da li su bili došli bogati od kriminala ili od bankarstva, nije bitno, došli do toga da moraju da budu u Squid Game-u. Dakle, da li misliš da tu postoji jedan aspekt ono kada ovaj bogataš pogine, a mi kao pa to zaslužio si, šta si imao tamo da petljaš na berzi? I to je, da kažem, jedno pitanje koje može da se naravno odgovori samo sa da ili sa ne, jer je to toliko evidentno, ali da li je nama možda u ovom stresu, što je opet neki drugi aspekt tog pitanja, potreban je još veći stres da bismo se smirili? Mislim, da li mi sada gasimo vatru benzinom, ovde gledajući Squid Game, ili treba da gledamo ono moje pesme iz novi The Crown ili ono plaču? To je jako dobro pitanje. Za ovo prvo bi možda mogla ti kažem da, sigurno da postoji jedan perverzan kao moment u svemu tome i verovatno mnogo bolje biti na to kako i zašto verovatno odgovorio, ne znam, Quentin Tarantino ili tako nešto. Neko ko jako dobro zna kako to ide. A što se tiče ovoga, da li nam je dobro da sad kao ovako nešto gledamo i da li je to kao nešto strašno ili treba gledamo nešto light i lagano? Pa tu postoji jedan moment koji inače poznat kao i psihologija horror filmova, kada se objašnjava zašto ljudi vole horror filmove. Zato što na neki način čak su neka istraživanja pokazala da ljubitelji, ovo mi je jedan od najfantastičnijih podataka na koje sam naletala, da ljubitelji horror filmova su zapravo sa mnogo manje anksioznosti i straha prošli kroz sam početak pandemije. Sad, zašto? Zato što u stvari, ovako je jedan scenario koji je zapravo gde ti možeš sad sebe tu da smestiš i da nekako istražiš i svoje strahove i svoje anksioznosti i osjećaj bespomoćnosti i tog užasa da ti kao igraš dečije igre, da možeš da pogineš i tako dalje. Ti u stvari iz jedne sigurnog settinga, znači gledajući film ili seriju,
zapravo možeš nekako da istražiš svoje osjećanja, kako bi se ti osjećao, šta bi ti uradio. Mislim, sigurno sam da bi mnogi nama prošlo kroz glavu, jao, šta bismo mi uradili u toj situaciji, da li bismo se vratili, bi se ne bi vratili, razumiješ, da li bi nekom pomogli ili bi nekom odmogli i tako dalje. Tako da nam je to ono što ja mislim, znaš, ono kao daje nam test situaciju gde mi malo isprobavamo sva ta neprijatna osjećanja i onda oni nekako kao prođu kroz nas i onda nama kao u stvari zapravo bude lakše. Jer gledanje moje pesme, moji snovi će samo u stvari potisnuti sve ove neprijatnosti. A ovo nam daje u stvari jedan siguran prostor da sva ta naša neprijatna osjećanja zapravo izađu, odigraju se i mi ih dobijemo nazad. Da, dobro, to je, da kažem, vrlo interesantno, mislim, eto, i neke preporuke, jel tako, za dalje gledanja, znači što gore, to bolje, ali na jednom verovatno subliminalnom nivou i svi ti gledaoci koji su konzumirali to i razumeju i zato su se toliko vezali za Squid Game. Da li su ovakve stvari pokazne ili su opasne? Znači, da li tebi kao psihologu koji radiš sa pacijentima ili kako, mislim, vi to zovete klijenti, je li tako? Klijenti, da. Ja kad sam išla kod psihijatra sam bila pacijent. Pa da, zašto je on lekar. U svojoj osnovi on je lekar. Ako tebe sam klijent. Da li ovo može da krije neke skrivene probleme u smislu... Da li će ovo navesti mlade ljude koji to gledaju da urade nešto strašno? Recimo, kao naš priča o tome da su ubice iz masakra onog 99. gledale Matrix ili slušale Marilyn Mansona, mislim, znaš, da li je ovo taj tip, da li je ovo taj, mislim, ti ne možeš da znaš, naravno, da misliš. Da, šta mislim? Pa to je stvarno jedno pitanje da sam ja uvek tu kao na pola. To je ono kao da li ako igramo igrice u kojima pucamo na sve strane ćemo izletiti napolje i pucati ili tako dalje. Ja prvenstveno mislim da ćemo izletiti napolje i pucati ako nam je dostupna puška. Mnogo pre nego što nam je dostupna igrica. Ja mislim da donekle ovo može da bude kao što sam rekla. Prosto jedan prostor u kojem mi to sve možemo da odigramo. Ja znam da kada sam se bavila nekim konceptom uopšte kao dečijih bajki, onda se baš dosta pričalo o tome kako je, na primjer, Disney ubio uopšte smisao bajke tako što je izbacio sve što je ružno u bajci. I znaš, ono kao kad vuk pojede nekoga ili ubiju zlu vešticu i sada kada se to izbacuje iz bajke, zapravo to nije dobro. Znači, potrebno je da se na nekom nesvesnom nivou takve stvari odigraju. I možda moja preporuka bi bila, za to što ti kažeš, ako da li je sad kao problematično da će to sad neko da uzme i da uradi, pa moja preporuka je da ako će deca to da gledaju i ako će tinejdžeri to da gledaju, neka gledaju sa svojim roditeljima. Neka im objasne, ima jako puno edukativnih stvari koje mogu da im pokažu kroz Squid Game, ono kao do čega te dovede kocka, do čega te dovede kriminalno, do čega te dovede gomila nekih stvari i posle mogu zapravo i da vode raznorazne diskusije o tome, ono kao šta bi ti uradio u takvoj situaciji, šta bi uradio u takvoj situaciji i onda zapravo mi nećemo imati problem. Ja mislim da je problem ako nije nekome dostupna puška i ako taj kome je dostupna puška nema s kim da popriča i da se bavi svojim problemima, a ne to što će da gleda nešto što je na ovom nivou strašno. Koji je po tebi uzrast, mislim, bez obzira na pitch i njihov, koji je po tebi uzrast kada bi eventualno tinejdžeri mogli, mislim, to će verovatno biti pitanje za mnogi roditelji koji ovo gledaju i tvoje prijatelje, moje prijatelje koji imaju decu u uzrastu nekom, da kažem, od tinejdžerskih doba. Šta bi ti rekla? Čak sam i o tome nešto čitala. Odrasli smatraju da je to negde 15-16 godina, a tinejdžeri smatraju da već od 12. godine ovo neko može da gleda. Ja bi to opet ostavila, znači, na nekoj proceni roditelja šta god daje, neka gledaju sa vama. Nemojte da gledaju sami, nemojte da oni sami sebi objašnjavaju stvari, budite
tu sa njima i objasniti im šta se dešava, ali ajde ako baš moram da kažem, onda kao ajde kažemo nekih 14-15. Mislim da već tu možemo da pričamo ti bi na ove svom teme. detetu dala od 14-15 da gleda, recimo. Pa da, tako do nešto. Ok, dobro da znamo samo. I evo samo da se vratimo za kraj na teren Srbije i ono što sam rekla, da, kada sam malo napravila komparaciju, da li gledamo Moja pesma, moji snovi i Crown, ili Squid Game i Halloween, sad je opet ne znam koji nastavak, već više Halloweena, Živa zdrava u akciji vrišti. Dakle, Srbiju, region je ovih dana pogodio i Toma. Aha. I to je nešto o čemu se puno priča kao film. Pogodio ih je i Squid Game u isto vreme. Desili 200. Da li s jedne strane onda može da se kaže da su ljudi željni derta, kafane i tog nekog bliskog kontakta do koga dolazi u bojemskom životu, bećarluka, opijanja i zadimljenih prostorija, a sa druge strane žele da prožive i te svoje traume. Da li je sad to da li ćemo imati bolju situaciju kad svi odgledaju? Kad će svi biti zdravi ili je to sad samo jedan happenstance, tako se desilo? Pa, mislim, sad, da li ćemo da teoretično, da radimo teoriju zaveru, da li nam sad to tako namestili? Moramo malo, da. Ali ja nisam razmišljala o tome, ali si jako smisleno to primetila. Da, i tome je to kao, nedostaje nam kafana, nedostaje nam pesma, nedostaje nam sve to, ali mislim ono što nisam gledala Tomu još uvek, ali ono što su mi pričali ljudi koji jesu gledali jeste da se svako dobro isplakao na tom filmu, tako da mislim da nam verovatno i to fali, znaš, ono kao da pored toga što nam fali da možda proživimo sve svoje strahove i da vidimo da na kraju celog tog užasa postoji neka nada. Sigurno nam je bilo potrebno da se iz ovih godina i po dana dobro isplačemo za silne gubitke koje smo imali i gubitak kafane je gubitak. Jeste, da, i slažem se, mislim da je eto i to neka vrsta katarze, bez obzira na to da li je film dobar ili ne, ja se ne bavim noću fotografijom pa nikada nećemo ni saznati, ali da, ljudi plaču i to je u stvari jedan apendiks, dodatak koji sam htjela da pomenem sa tobom, da li je, a već si ti odgovorila na neki način, da je to plakanje, možda nije zapravo plakanje za samim Tomom Zdravkovićem, koga ne znam koliko ljudi je zaista i slušalo, mislim, u ovoj zemlji, pogotovo nekih mlađih, nego da je to možda neko katarzično plakanje za svim što ljudima fali ovde. Tako je, mi smo nacija koja plače u kafani i veseli se uz tužne pesme, tako da to je nama. Da. Važno. A kao i očigledno sve nacije na svetu ili barem 94 u ovom trenutku, prolazimo kroz naše strahove i ono sve što smo preživjeli ili što može da nam se desi kroz seriju Squid Game koja je zapravo i prevazišla seriju i postala fenomen. Kažu da se već pišu i magistarske studije na temu odnosa COVID-a. Kad pre? Game-a, tako da ćemo imati i to uskoro. Ne znam da li ćemo imati magistarske studije na temu tome, ali ne znam. Ali što da ne? Squid Game 2 se priprema, Toma ne verujem, ali pazi, evo može da bude neki horor, Toma se vraća. Ili neki prequel. Pa može prequel, ali horor bi bio potpuno legitiman, to bi sigurno neko u Hollywoodu uradio kada bi film o nekom celebritiju bio toliko popularan, onda bi neki trash reditelj uzeo i napravio nekakav spin-off na temu neko se vraća i onda krene da progoni svoje neprijatelje noću, plaši ih pogrešnim tonalitetom i počne da zavije, recimo zavije peva kao ja i Branka. Dobro, Marija, kao i uvek veliko zadovoljstvo. Takođe. Ovo je bila moja sagovornica, psihološkinja Marija Čanković. Nadam se da ste nešto lepo naučili, novo, zanimljivo. Do sledeće nedelje. Pozdrav svima.